I čao ljudi, dobro došli u novi klip. Prethodna dva dana nismo snimali nešto, imali smo neke obaveze. Ja i oca radimo kao fotograf, imali smo jednu svadbu koju smo morali da završimo i sve to. I zato nije išao klip. I sve to što treba uz klip i kod mene i kod oce, ali danas kreću klipovi. I danas smo mi dobili, znači predno, nismo danas, namo da lažem se. Predno par dana smo dobili radio za našeg Rendžu. Mi smo stavili taj radio i radio je ljudi baba roga. Sad ću da vam pokažem, da vidite kako on izgleda. Nego prvo malo da vas držim u neizvesnosti, da vam ispričam. Znači, radio nam je poslao sajt Banggood. Znači, njihov link sajta i radija bit će u deskripciji ovog videa. Iako nemam ja potrebu da ih reklamiram, to oni i oci poslali. Ali, brate, kad su već poslali, što mi je teško da snimim neki klip. A mnogo je zanimljivo, da vam ću da pokažem onim subscriberima koji mene prate, a i ocu ne. Pa, ajde da krenemo, da gledamo, evo ga. Ja, upravo, pošto, sad ću da vam pokazati, samo da ja okrenem da im šta snimam. Evo ga, gledajte ga. O, moj prijatelj, gledajte kako Rendžo sad izgleda sa radio, sa displejče. Znači, radio ima display bio. Možete da gledate videoklipove u 720, znači ne može u Full HD. Ima mogućnost da preko Bluetootha, na primjer, samo da im da... Ja preko telefona, znači mogu da pustim neki videoklip, pošto trenutno nemam neku muziku na ovom telefonu, jer mi ne radi zvučnik šta će mi muzika. Mogu da pustim neki videoklip i da gledamo tamo preko Bluetootha, da gledamo... Ne da gledamo, samo da čujemo, znači mogu da muziku da pustim i da slušamo preko radija, znači preko ovih zvučnika. Evo sad ću vam pokažem šta, on znači ima display koji, ono... Možda se ugura unutra i da se izvadi napolje. Evo sad sam ja pustio, pošto se, da ono, copyright i te gluposti, evo jocin klip. Evo sad ćemo da ga pustimo. Znači ima ekran osjetljiv na dodir. Evo sad. Eto, slušajte ću da pojačim. Rendžo mnogo dobre zvučnike ima, znači stvarno sam se oduševio. Znači svi mu rade, pozadi imamo dva velika. Ćao svima, dobrodošli u novi vlog. U današnjem vlogu idemo na BMW skupu Leskovac. Sad smo došli ovdje na pumpu da nam... Možda da ubrzavate. Evo je muzika. Može se pojačaj još, pojačaj još, ali strame zvuči da mi ne probijem. Čovjek ove ženske demo je bolje da njih gledam. Nekad cepa, mi ćemo da za to vreme da pričamo još nešto za radio. Samo da se fokusiramo. Ajde, prijatelju. Znači, radio nam je poslao sajt Banggood. Imate na njihovom sajtu koliko košta i sve to ostalo što treba da znate za njega. Znači, on pozadi ima, baš kao na klipu, baš kao tamo na sajtu što piše, znači ima, dobijete neki kao konektor za radio i vamo i u sve one žice, vi to sami možda povežete. Ja i oca iskreno pokušavali smo mi to sami, prebali smo dva osigurača i ostao samo još jedan rezervni, pa smo otišli kod mog oca pošto je on mnogo stručniji u toj oblasti nego mi. I on nam je to odradio, znači spojili smo žice pošto smo mi budale, razumiješ, nismo mogli da čitali smo putstvo, ali htjeli smo da proverimo koje je plus minus, tako smo pipnuli jednu drugu i on tad pregovorio osigurač. Nego nema veze. Sad ću ja da stopiram ovo, znači da prekinem, čekaj da stavim nekako da se i on vidi, a i da se ja vidim kad pričam. A vidim će vidimo djavola, ne može to tako, mora da snijemo njega. Sad ćemo preko telefona, znači da ja pustim nešto na
neki moj klip, nešto, ne znam ni ja, što sam snimio na telefon. Evo, samo moram da prekinem ovo tamo. Prekinuo sam sada zato što sam pustio jednu pesmu koja je bila copyright. Ovdje što radim, ušli smo u Bluetooth. Znači, sad ću da izađem. Evo, uđemo u Bluetooth. Da fokusiram. Upalite Bluetooth na svom mobilnom telefonu i možete da pustite pesme preko Bluetootha. Pošto ja sad nemam pesme tu neke na mom telefonu, pustit ću neki video. Znači, isto samo ne prenosi video, ali... ne prenosi video, ali čuje se. Eto. Znači, ja ovo nešto na faksu sam se još zajebavao tamo. Eto, čuje se... Čuje se preko ovoga. Znači, tu možete da pustite pesme neke. Šta god poželite, možete da pustite odavde. Znači, ne prenosi video. A, znači šta možete još da uradite? Ima mogućnost da, na primjer, sad ovde, s tim telefonom koji ste povezali, otkucite broj telefona nečiji i pozovete i pričate preko, znači čujete ga ovde preko ovih zvučnika, a ima mikrofon dole ovde, znači tu piše mikrofon, da vi možete da pričate, znači bukvalno pričate preko radija. Znači to je jako dobra stvar, ne znam šta još ima tu da ja vam pokažem, imate da štelujete muziku i sve to, evo sad ću od ovde, mislim da, evo sad će da mi downloaduje ceo imenik. Znači mogu da zovem kogod hoću. Imate da povećavate znači svetlost, da gasite, znači možete da pustite pesmu s nekim spotom ili šta već i da isključite ekran, znači ako vam smeta dok vozite. Može smanjiti, imate ove slike pozadi koje možete menjati, imate sad gore koji se nama uvek resetuje jer nismo povezali tamo kabel koji služi da memoriše i sve to. Može slike, sve što ima na moju skaricu može da čita. U podešavanju možete menjati audio, jezik, radio antena, setting while controls, time, vreme, znači nisam bio ovdje da vidim. Možete podesiti, evo vidite datum, znači sve možete podesiti, to nisam ulazio do sad. To je bilo ljudi to što tiče ovog klipa, da izađemo ovamo malo na sunce. Nadam se da se svidio klip. Kod Joce će biti detaljniji opis ovog radija, kako već da ga nazovem, ovo nije radio, ovo je kompjuter, jebote. I tamo možete da pogledate sve detaljno, zato što Joca je u obavezi da to snimi mnogo bolje nego ja. Ja samo da vam pokažem, znači imate radio, znači ne znam koliko košta, ima link u deskripciji gdje možete da pogledate. Ovaj radio može da pusta muziku, može da pusta video, može da pusta slike, ima display, vidjeli ste kako to izgleda. Display mu se uvlači unutra. Možete da preko Bluetootha da se povežete i da tako pustate muziku. Šta još nisam tu rekao. Jako je dobar, znači ne znam samo koliko vati ima, znači koliko može one zvučnike da stavite, da koliko jako da gruva. Ali, nemam pojma, ovdje ću deskripciju, dole pogledajte i vidjet ćete. I ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio klip, lajkujte, šerujte i subscribe-ite se naravno da bi dobijali još neke proizvode ovakve i da bi pravili neke giveaway ili šta već, nemam pojma, vidjet ćemo. Za par dana se završava giveaway kod nas, znači 1. oktobra se završava. Ko se nije prijavio, nek se prijavi i odmah poslije toga kreće novi giveaway, možda ne baš dan, ali kroz par dana kreće novi giveaway, tako da ako on ne dobije sad ovo, možda dobije u sljedećem. A taj giveaway, mislim da će da, ne da mislim, znam, bit će RC Car, to nam je sajt, mislim da je Lightake, da, Lightake nam je poslao pod uslovom da mi za taj proizvod snimo giveaway. Tako da, hteli mi, ne hteli mi, moramo da pogledamo taj džip, tako da, džip je veliki, već, znači, nešto između onog velikog smo imali na početak i onog malog, znači, nešto između. Tako da, ljudi, prijavite se da vam kažem, znači, ima 2 koraka, subite se kod mene kod Joca i komentarište status i to je to, možda dobijete dron, možda tamo dobijete džip. I vidimo se, bre!